Moskva će pobediti u Ukrajini jer je to jedini jezik koji Zapad razume, izjavio je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. On je u sredu doleteo u Njujork kako bi učestvovao na 79. plenarnoj sjednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i održao niz bilateralnih sastanaka. Pre odlaska iz Moskve on je za TAS govorio o trenutnoj situaciji u svetu. Gde god da se Zapad infiltrira da popravi krizu, rekao je Lavrov novinskoj agenciji, stvari se samo pogoršavaju. Slede hiljade žrtava, razaranja i društveno-ekonomskih problema. U godinama mog rada u međunarodnoj areni nije bilo ni jednog slučaja da je intervencija Zapada rezultirala nečim dobrim. I sada vidimo istu stvar sa Ukrajinom i izraelsko-palestinskim sukobom, rekao je Lavrov. Upitan šta bi moglo biti rešenje za taj problem, on je bio direktan. Prema njegovim rečima, kolektivni Zapad nastoji da potčini ceo svet svom međunarodnom poretku zasnovanom na pravilima. Ideji koji su smislile Sjedinjene Države i njeni saveznici pre otprilike deceniju ili nešto više. Niko nikada nije precizirao koja bi ta pravila mogla biti, rekao je Lavrov, osim što je dozvolio Vašingtonu da radi šta hoće u Afganistanu, Iraku, Siriji, Libiji, Balkanu, Ukrajini, Kavkazu, Centralnoj Aziji ili u Južnoj Kini. Pokušali su da se ponašaju svuda kao hegemon, kao slon u porculanskoj radnji, rekao je Lavrov za TAS. U Afganistanu su proglasili misiju borbe protiv terorizma. Kada su pobegli posle 20 godina, tamo je bilo mnogo više terorista. U Iraku su uništili normalnu, stabilnu zemlju, da ne spominjem Libiju, koja je bila prosperitetna, dodao Lavrov. Da bi ilustrovao kako je Zapad gazio povelju Ujedinjenih nacija, Lavrov je ukazao na deklaraciju o nezavisnosti 2008. godine, koju su etnički Albanci na Kosovu pokrajini Srbije, koja je pod kontrolom NATO-a od 99. godine. Amerikanci su podržali deklaraciju nazivajući je samo opredeljenjem i izvršio pritisak na najviši sud Ujedinjenih nacija da presudi da takve deklaracije ne zahtevaju saglasnost centralne vlade, objasnio je ruski diplomata. Ali kada je na Krimu održan referendum za razliku od Kosova nakon puča u Kijevu 2014. godine koji su podržali Amerikanci, Zapad je odbacio princip samoopredeljenja i insistirao da je teritorijalni integritet Ukrajine na prvom mestu, prenose mediji.